I ćao svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite po naslovu, u današnjem videu ću snimiti reakcije na Ivine vide. Pa možemo da krenemo. Evo sad ćemo pisati, možemo pisati komentar. Sorki gačani. Ti zvoni. Ačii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 i
Ako ćeš prvo? Što? Ovo je da auto. Ima aplikaciju. Ne aplikaciju. Ima, on je panel. Eto, sada drugi, daj gdje. E, ovo je toliko tobe. Daljko može zarati. Ja, moji, ja ti imam to. Da, ne. Dobro? Da. Evo me! Ovo je jedan mali autić. I evo. Evo mi je dao ovaj ruk. Ja sam da vam pogledam. Ovo je njegov ovo što može staviti. A dobro, nećemo sada staviti. Vidite, samo pritisnete ovo dugme. Čujte, vidite. I onda ga sklopiš, ovo može sklopiti i pokaže ekipi, dođi sad i pokaže ekipi kako sklapa. Evo ako sklapa. Da? Pošto ću vidjeti jedan. I te ovam ovako, da, može mi kada sklopi? Ja. Dobro, ajde požuri. Dobro. Evo ako gaši da kopiti. Znači ovo je Nema baterije. Da, nema baterije, vidite. Nema baterije. Da, nema baterije. Ne, ovo je jedan super autić koji je nije zapomljeni. Ali ovo sve nema. Ne, to je da to nema kompese. Ima li brata? Gdje je brat? I sad na pauzu kad... Ovo ga? Brat, ovako je predivano, isto bilo ovako. Ovdje ima jednu provjetnu kumicu. Vidjela sam ga i lajkovala. Hoćeš da napišeš komentar. I onda se vozi. Ok. Dobro. Jel možeš vidjeti da mi napišeš komentar? Dobro. Ne mogu, zato što su... Sada predivan koji je imao... Nisam ja neko to kad napišeš odmah. Kad ne napišeš odmah, onda se sam... A, ok, izvini, izvini, nisam mogla, bila sam... Ovo je isto predvona otička, ovaj, ja sam se ovaj na podreći. I da on je pokazao ovaj odvorice, može se ubaciti nešto. Ovo može, ali to može. Da, evo ovaj može se ubaciti. Te ne, to ide u kamion ovdje. Dobro, može čak u gore, čak može ovako se ubaciti. Tu pa, čo ima, jupo. Dobro? Da, osmiku. Koč, koč, da koč! Da, znači ovo je koč i malo je voda. Slučaj, ovo je ovo, da će ovako stoje, ali sam ali možete da baći jopke, da u jopalinca u joptu. Ovdje, ovdje pišku. Bukvalno gledajte kako je napisao. Tamo zajedno neka drži apra. I ja kad ima, ima ko špajemo jopku. I ja sam još jednom da vam pokažemo jopke. Tako što je ovako se sklapio. Ja, ovako je i špajuje i on uzbrani sklapi. Idemo ovo. Ćao svima, dobrodošli svima u video. U dažni video ćemo pevati. Šta, ima Jenny Martina? Nike, Darinje. Ajde, pevala zajedno Mika Burić, April Beograd, onda Dare Vračević Mix. Vidjet ću kako ćemo još. Onda Sara Jo Pes. Pes, da. Ne prošlo vidjeti sam pala, ja prvo. Niko ljudi se znao tebe. Pev. Mi je to zvon, da pojedno je to ove. Ljudi mrazim. Rađemo. Tek.
tako da dobar kit najde, mislim da nećemo sve, ali ćemo neke da prođemo oći u ovaj, ćemo da učimo u ovu spriku. Možda će pogledati. A, mogu li ovo pogledati? Ajde, igram se u vrtu hore. Ja ne vidim. Što se sve? Svima, dobrodošli u mojem video. U današnjem da ću vam pokazati što sam gledala od metalske zarađe. Prvo ću vam, ova hemska nije od moje tetke, nego sam samo bacila od moje Katarine Dugarć. Vidite kako ona... Što posebno, ovu žuđavicu što ja zovem, i evo ga te prinetku što je bilo na... I glitere zvezdice. Onda igra, znate već tog toga. Šta je dobro od tih djevojčica? Ne znam. Jel se sviđa nam sviđa? Da. Nikam ne da se mi sviđa nam sviđa. YouTube mi stigao. Gdje je mi odgovorila? Pogrešno. Isto je kao voda. Dobro, čud. Sljedeće video. Ćao svima! Pa dobro!